Sve do pre nekoliko dana o porocima nije želela da govori, a onda je Katarina Živković odlučila da svoj porok predstavi svima, pa je na jedno mesto okupila prijatelje, saradnike, ali i kolege, kako bi čuli njene nove pesme koje je spakovala u jedan album pod nazivom Porok. Selimo se na Beogradske ulice. Draga, ja molim te da moje ostavi. Nova pesma Katarine Živković, Porok, ove nedelje ugledala je svetlost dana. Tim povodom, ova pevačica priredila je promociju za svoje prijatelje i saradnike u jednom beogradskom klubu. A na promociji iste svi su se pitali da li na sebi ima donji veš. Spremala sam se ne baš toliko dugo, jer sam ja u startu znala šta želim da obučem i šta meni stoji. Htjela sam da bude nešto crno, usko, dugačko, providno. I onda sam rekla mom stilisti šta želim, on je naravno to meni doneo, ja sam probala, oduševila sam se. Tebi je on klasična, povremena zabava, a meni to životni porok u kostima. Prezadovoljna sam zato što sam dugo radila, mnogo ulagala i slobodno mogu da kažem da je porok kruna mog dosadašnjeg rada. Da mi se prvi put nakon 10 godina karijere konačno desilo da moja publika u glas peva sa mnom sve moje pesme. Od kada je okončala ljubavnu romansu sa manekenom Banetom Jankovićem, mediji su je povezivali sa raznim momcima, a pevačica od tada ne želi da priča o emotivnom planu. Međutim, pred našim kamerama je otkrila da je zaljubljena, kao i kakvi tipovi muškarce je privlače. S obzirom da sam uradila ovako dobar album, da su skoro sve pesme hitovi, da mi je promocija i tekako uspešna, to ne mogu da uradim bez ljubavi. Mene neko može da fascinira time što je originalan, što je kreativan, da me neko zasmejava, da mi bude prijatno u njegovom društvu, a pare i to, to su materijalne stvari, to je meni zaista smešno. Ja inače i ovaj posao, to sam mnogo puta naglasila, zaista nikad ne radim zbog para. Pa da ne sadi neka inteligencija, iskreno i ne volim neke koji strahovito puno čitaju, da se razumem. Ma znaš i ti sam i ja da ga ne voliš. Na promociji Katarine Živković sreli smo i Milicu Todorović, koja je posle 6 meseci pauze nastavila da se pojavljuje u estradnim krugovima, a nama je otkrila da ne voli događaje kao što je bio ovaj. Kad god dođem, niko ne obraća pažnju na te pesme koje se promovišu, niti na kolegu koji promoviše te pesme. Već svi pričaju kako si trojiš dobro, sa što ima kod tebe, jedu, piju, daju intervjue kao mi sad. Evo, spotovi idu tamo na video pimu. Tako da možda i postoji taj neki razlog. Ne. Koliko su se gosti Katarine Živković sjajno proveli, govori i činjenica da su sve oči te noći bile uprte ka pevačici, koja nije skidala osmeh sa lica, jer je bila presrećna što ponovo ima pesmu koja će oduševiti publiku.